Adesso vidimo se, a? Vidimo se. Mnogo ti thank you što si mi izvukli iz kući. E, pa da znaš. Htjela da dođe kod mene, kažem, inače ako niste prepoznali ovu gospođu što sedi s moje desne strane, pošto se ne pojavljuju u mojim vlogovima. Od prošle godine. Pošto niste vidjeli, pa da. Od koliko ima dacu kako se nismo snimale? Od nove, a mislim nismo sada od svadbe. Ali i za svadbu to je bilo kratko. Ja. Tako da smo rešile da idemo na kafu. Nećemo da sedimo u kući. Nećemo da sedimo u kući, idemo u kafanu. Tako je. Idemo u svetionik da popijemo kafu dok nam ne otvore kafić ovdje u blizini. Pričaju da će da otvore ovdje u tržnom centru. Jel? Pa tako su rekli, barom. Povratno jedino ćeš me ostaviti kod Maksija, naravno, zato što me čekaš. Da. Da, kupim za moju čerku neki krof. Pa dobro, dobro. Jao, pa daco, ceo vlogmas prođe, nismo se vide. Si videla? Da. Ni ti, ni Sanja, slave, ni slave, one onolike i obaveze. Događaj. Ja ne znam, si i Virovitica na kraju i... Baš pred Novu godinu. Okay. Mi ispred svetionika našli smo super mjesto i idemo na kafić. Ovdje nas slabo i vidite, ja ne znam ni kako sam navestila kameru. Ja mislim da nas ni ne vide. Pa možda nas i ne vide. Nema veze, čuje nas. Pa ćemo da se snimamo unutra ako ne bude glasna muzika. Daco, snimam te. Da. Hoćemo gore. Gore, da vidiš. Da možemo da progovorimo. Ja nikad nisam gore sedela. Prvi put. I na gore ima gore. Nemoj. Da sam baš na svetioniku. Da. Prelepo je. U stvari, da li sam se pela ja ovdje? Možda i jednom kad se radilo ovo, ali nisam nikad sedela. Ja sam drugarica najčešće. Da snimim. Ovo je veliki ili neki malenci? Možemo i tu. A gore se nisam pela. Ja mislim da gore ima prostor kao, ali ne znam da su pali sve. Što je najvažnije, jel? Da možemo da progovorimo, dole je neka gužva. Baš je lepo. Nismo se snimali dok smo pile kafu. Nismo se dugo vidjeli pa smo pričale. Morali smo ovdje se ispričamo. Tako je. I idemo sad polako. Pa ćemo drugi put da vlogujemo. Ajde, šta? Ja moram polako. Polakica, ovo je uhovko. Još se plaskite. Nisam se vidjela sa dacom, pa sigurno mjesec i po dana. Mjesec i po dana, možda i dva mjeseca se nismo vidjela. Čule smo se redovno, naravno, ali nismo vidjela i toliko toga smo imali da ispričamo jedno drugo i da... Dva sata smo pričale bez prestanka, ja njoj, ona meni. I mnogo mi je drago. Bilo je tu zanimljivih tema. Nisam htjela ništa da snimam, zato što, kao što sam rekla, htjela smo to neko vreme da iskoristimo, da se ispričamo, pa drugi put. I idem sada kući, malo me slabije vidite mrake, idem kući da nešto jedem, koliko sam gladna, lepo sam ručala. Nešto sam ugladnala, toliko sam gladna da me zaboleo želudac u plati. I još sam popila espresso i ne znam, nekoga zatvori kafa, meni kafa otvori apetit. Meni kafa definitivno otvara apetit i počet ću da izbjegavam ovu popodnevnu kafu. Počelo je da me nervira što kasno uveče jede. Od kako su počeli praznici, zapravo od slave, nešto smo se navikli da jedemo oko 10-11 uveče. I morat ću tu grešku da ispravim, zato što sam primijetila sam počela da se gojim, da se vratim u neku svoju rutinu koja mi najviše odgovara, jer definitivno
ako ovako nastavim, neću imati ništa sem trenerke da obuče. Sinac sam pravila one pogačice i prelepo su mi ispale, preukusne su, ali toliko je kratak snimak da neću uspjeti preko voiceovera da vam ispričam koje sam brašno koristila. Kupila sam u Maxiju pšenično integralno, ovseno i ražano. Nisam htjela speltino i heljdino da kupujem, samo sam ova tri koja sam nabrojala uzela i mešala sam ta tri brašna. Ubacila sam jedan kvasac, malo ulja, malo soli, malo šećera i stavila sam malo susama. Jedino sam susam dodavala, nisam htjela ništa od semenki, imala sam tamo i bundevinih semenki, i suncokret i lan, međutim ništa nisam htjela dodajem, htjela sam tako obično, na najklasičniji mogući način da ih napravim. I zapravo je zamišljeno da to bude hleb. Da ga stavim u onu modlu za hleb ili da ga ispečem kao pogaču. Međutim, u posljednjem trenutku sam rešila da to budu onako male pogačice i da ih probamo, da vidimo kakvog su ukusa. Toliko su lepe i ukusne da ću večeras verovatno opet umesiti da ih imamo i za sutra. Jer ispalo mi je svega nekoliko. Milica je svraćala pa je i ona probala dve. I ostalo nam je možda još dve, tako da za ujutru ih nećemo imati i verovatno ću kasnije umesiti. Trudit ću se da izbacim što više testo, da izbacim ovu kasnu večeru i za početak to je to. Što se tiče fizičkih aktivnosti, počela sam da šetam, ne znam da li sam vam rekla, ali šetam svakog dana. Dobro, sad sam išla kolima, da se ne bih vraćala samo po mraku. Nekako me je strah, ne znam zbog čega, ali poslije nekoliko godina me je strah da se šetam sama po mraku i onda izbjegavam sve što mi stvara neki stres. Ja se trudim da izbjegnem jer ne treba mi stres u životu, tako da nema potrebe da se plašim ako ne moram. Šetam preko dana, šetam ujutru i počet ću i da vežbam, pa ćemo da vidimo za nekih mjesec dana rezultate. Ne planiram nikakve dijete, ne planiram nikakve dodatne restrikcije, eto samo to, smanjit ću količinu hrane. Vidimo se mi sutra. Dobro jutro, upravo mi je stigao paket, samo sam skinula foliju da ne bih šuškala. Ne znam koliko se vas seća, ali mislim da sam vam u posljednjem vlogmasu rekla da sam dobila ekcem i da nema šta nisam probala. Na kraju sam naravno bila kod dermatologa, dobila terapiju koju sam redovno koristila naravno, međutim čim sam prestala sa terapijom, ekcem je ponovo počeo da se vraća. To ne izgleda sad strašno jer je tek počelo, malo se samo vidi crvenilo na dlanovima i po neka tačkica, nisam htjela da čekam da se to proširi i rešila sam da probam prirodne meleme. I evo za koje sam se odlučila. Pratim ih već dugo na Instagramu i učinilo mi se da su najbolji. Hurem melemi su u pitanju. Ne znam koliko je vas čulo za Hurem meleme. Imaju baš dosta pratilaca, 40 i nešto hiljada, ja mislim, na Instagramu imaju pratilaca. Ne znam koliko je vas čulo, ukoliko ste koristili ove meleme ili znate nekoga koje koristili ili ste čuli nešto vezano za ove meleme, molim vas pišite mi dole u komentarima. Nadam se da će mi pomoći. Ja sam se evo odlučila da prvo pokušam sa njihovim melemima, pa ćemo vidjeti šta i kako dalje. Naravno, tokom korištenja ću vam pričati svoje utiske, a u ostalom vidjet ćete i po mojim dlanovima šta se dešava. Oni su mi preporučili, kada sam im poslala sliku, ja sam sa sreću sačuvala sliku u telefonu kako je to izgledalo početkom decembra, pa sam im poslala i tu sliku. Preporučili su mi melem za dan, melem za noć i melem za negu, odnosno krema za ruke koju ću ja koristiti tokom dana, držat ću je ili u taši ili ovdje na stolu i koristit ću umjesto kreme za ruke i sapun. Sapun je dosta veliki, tako da ću ga podeliti na pola, poslije ću ga presjeći nožem, podelit ću ga na pola i jednu polovinu ću držati gore u kutici u kupatilu, a drugu polovinu ovdje u kuhinji, kako ne bih imala dodir ni sa jednim drugim proizvodom, sem sa ovim proizvodima tokom terapije. Ne mogu da imam svaki put kada perem kosu kod frizera, tako da sam naručila i šampon, kako ne bih koristila one šampone koje inače koristim, da smanje taj kontakt sa svim tim proizvodima na minimum. Eto, samo sam htjela da vam pokažem za koje sam se meleme odlučila. Stigli su. Evo kako izgleda melem za dan. Skroz je providna. Mnogo lepo miriše. Shea butter, ulje kokosa, ulje badema, ulje masline
i tako dalje. Pretpostavljam da ima tu dosta tajnih sastojaka. Melem za noć, malo je tamniji i pretpostavljam da malo drugačiji miriše. Pretpostavljam da je dosta masniji nego ovaj za dan. I dnevna krema, odnosno melem za negu, zelene boje, lepa je boja. Mnogo lepo mirišu. Mirišu na biljke, naravno. Šampon ću probati koliko danas. Prelepo miriše. Voda, ricinusovo ulje, bade, margan, pšenične klice, kopriva, bosiljak, pantenol, vitamini B3, B5 i tako dalje. Sapun također lepo miriše. Evo da vam ga približim da vidite kako izgleda. Da, još sam dužna ostala da vam kažem cenu, zato što pretpostavljam da će dosta vas interesovati koliko koštaju melemi. Uopšte nisu skupi. Ja sam tri kreme, sapun i šampon platila 2300 dinara. Znači oko 20 eura plus poštarina. Tako da su baš povoljni i jedva čekam da vidim da li rade posao. Ništa, vidimo se posle. Zaboravila sam da vam pokažem kako su mi ispale pogačice. Preukusne su. Evo vidite kolike sam otprilike pravila. Dovoljna je jedna za obrt. Evo ja svoju završavam. Bukvalno samo nju doručkujem. Uzela sam malo kiselog kupusa. Tako da ću nastaviti da ih pravim u narednom periodu, pa vidjet ćemo. Menjat ću recepte, menjat ću brašna. Imam samo kratke rukave i jakno. Odlično što nisam obukla duksericu, zato što mi je bila sva mokra. Jeste napolje hladno, ali znate ono kad brzo hodete. Ovo što čujete za luk, kad svratila sam do Kineza, kupila sam posudu za sapun i neku teglicu za so. Nisam našla lepe one kutice za sapun. I Ana me je zamolila da i njoj kupim ako nađem neku lepu, međutim nema ovdje kod ovih Kineza. Ako budem išli popodne do grada, svratit ćemo u Sava Home ili u gradu kod onih naših Kineza da pogledamo. Završena jutarnja šetnica. Odvežbala sam za danas dovoljno. Jedno pola sata, 40 minuta sam sigurno šetala. Pogledajte nebo. Nebo iznad grada. U odnosu na prethodne dane smrzla mi se ruka. Nisam ponela rukavice. Što nisam ponela ništa. Ponela sam novčanik u ruci i telefon u džepu. Sam bukvalno ništa. Evo nas kod Kineza, Anči bira jastučnice neke. Mnogo je lepa. A gdje je ona siva sa zlatnim? Koja? Evo je ova. I još, tam mislim, ali nešto na snimku. Na snimku je izgleda vjerojatno kada je 3 dinara, ali da. Ali uživo lepa. Ali uživo baš lepa, interesantna. Lepše mi je ta nego ova obična, šta? Ova je, ta je jeftinija 80 dinara. A u brate, 80 dinara. A ova? Ne. I ta je lepa isto. A ove? A meni se sve to sviđa. A je lepša ova? Ti znaš da imamo na dva jastuka. Je lepša ova ili je lepša ova sa zlatnim siva? Da vidim tu ovaj izvuci. Koju si pa boju htjela? Pa ne znam. Pa imaš onaj moj jastuk, pa uzmi, imam dva. Ako hoćeš od toga. Ma neću, ali ću da uvučem moje jastuke. Uz jastučnicu. Pa već imaš taj jastuk. Uzmeš jastuk, daš meni taj koji nećeš. Mislim. Molim? Pa da. Uzmeš ona dva čupava. Ma neću, hoću moj jastuk da uvučem. Pa dobro. Da. Uzeli smo mnogo lepe ove posudice za sapun. Anči je uzela. Ju! Si toliko ljubomorna što je malo lepša. Da. Vidje si, ili pukla, nije. A ja sam uzela zelenu, ja mislim, jel? Da. Nešto mi najviše prija sad ova boja, kad je pogledam. Ja sam uzela ovaj. Juj, što je slatko.
preslatko je. Kad skidaš minka. Ja, mislim. Dobro, nemam ništa protiv tamo posla. Ništa novo kod Kineza. Ništa, gledala je ove stazice. Htjela je da uzme neku za jedan deo sobe, međutim, ništa je se nešto ne uklapa, ništa je se ne dopada. Tako da smo tu izgubili neko vreme, dok smo gledali. I da, svatili do Maxija, uzeli, šta si uzela ono? Sijalicu. Neke sijalice uzela ja, onaj tečni deterđent. I hoćeš da gledamo malu garderobu ili meni dosadno gledam garderobu, šta da gledam garderobu? Neću garderobu, hoću da ovo gledam. A to dobro, čekam da spustim tašno, odvalim mi ruke. Šta mi je i ponela, ne znam što nosim u tašu, treba samo stavim telefon u džep i to je to. Čekaj, vidim li ima jastuka, kad smo već ovde manjih. Ovo su sve ovi veliki. Da vidimo. I ovo su veliki. Sve su veliki, veliki, nema. Za fioku, to što je sad izgledano, kad se ispravi. Za fioku tamo, za kozmetiku. Aha, lepo je. Biš slatko. Jest. Pa uzmi ako hoćeš. Pa. Ha? Uzmi ako hoćeš. Još je ovo lepo će bence. Pogledaj što je slatko. Izvuci da ga vidim. A to je za decu. Dečije. Ali je pre slatko. Jao, vidite. Sad čekaj da... Kako je lepo. Skoro nisam videla lepše ćebe. Pre lepo je ćebe. Stvarno. Šta piše tu? Stani da vidim. Čekaj ja da vidim. Familiar. Još to je lepo. Naopako si ga okrenula. E tako. Jao, kako je slatko. Skoro nisam videla lepše ćebe. To. Isto je dečije. A to su ovi što ih imamo. Smučili su mi se više tako jednovojno. Što? Pa ne znam, nekako mi se smučilo. Pravo da ti kažem. E, a ovo? 150 i 200. Ovo recimo, pa za jednu, single. A ovo? Ovo je kao šareno malo. Da. Je li ovo dečije? Je li ovo dečije? Mama, jeste, verovatno. Snapela. Strašno, 10 puta. I ovo mi je lepo, ovo mi je lepo, ovo mi je lepo, ovo mi je lepo. Jo, vidiš li to lepo? Čekaj da se odmaknem, ne mogu da... Pa ne mogu da ga rašilju skroz, ali... U, pa to je ono veliko za bračni, jel? Baš je lepo. A to što je lepo, a? Izvadite. Hm? Baš je lepo. Ali je ovo šareno? Učinilo mi se da sam vidjela. Jeste, evo sad ću da ga izvadim. Stani, vidi, mama, redom, pogledaj. Mama, stani. Kako ko je? Šalim se. Još što je? Šta? Sve ćemo da rasturimo, tamo ljudi složili. Isto je kao, samo što je lepo boja. Ne mogu da ga razapinjem. Što? Mrzi me. Prelepo. Strašno. Okreni ga ka meni. Evo, sad ću. Tako. Tako. Jao, što je dobro. Hoću da ti kupim? Ne slaže mi se uz zlatnu sive na... Ne slaže ti se. Dobro. Stani. Hmm? Ali tebi treba ćebe uopšte? U principu ne. Ajde onda, šta? Meni treba, ja nemam. Gde nemaš ti? Nemam, sve su, gde mi je? Gde je meni moje ćebe? Gde je meni moje ćebe? Dobro. A ovo? Kod dene, sve je. Baš interesantno. Meni se sviđa. Beautiful life. Da. Prelepo je. Ne, ovo izgleda isto toliko. Jao, što je slatko. Jao, Ana, kako je lepo. Jao, kako je lepo. Jel ti se sviđa? Da. U sunce, u tabi ubijem. Kao ono, došli po kutiju za sapun, kupili ćebe. A vidiš, to su dobre ove... A šta je to? Peškiri. Peškiri? Da.
To ću da ponovim na proleće, kad zaživi zabran, evo ti ovo, u stvari složit ću ja, ajde. Kad zaživi zabran, pa ne znam, ajde za meni, ne mora da bude ta jastučnica, šta, uzmi neku drugu. Uzmi neku, ima neka na plavo, na sivo, na plavo, sve jedno. Ta ti se sad definitivno ne slaže. Čekaj da vidimo, primakne ovu korpu. Pa dobro, čak i ta može, evo ova. Ne odim gledati te takve. Ajde da ja složim ovo ćebe. Znači, odlučila se za to plavo. Jo, mnogo mi se sviđa. Vozamo se već 20 minuta po gradu i ne možemo da nađemo nigde farbu za kosu. A ne poludela. Evo nas sad, parkirala se ovdje ispred Lilije u glavnoj ulici da pokuša. Nisam htjela ni da izlazim, mrzi me da ukucam poruku za parking. Da, uzela je neke dve činice, saksice za flomastere, olovke, hemijski, ono, za radni sto. I ne mogu da se setim da li još nešto. Neke minđuše, kutiju za šnalice, neku pletenu sa poklopcem. Mislim. Da. I ništa drugo. Ništa drugo. U Maxiju sam uzela Merixov tečni deterđent za veš, nikad ga do sada nisam probala, tako da sam se odlučila za njega. Dvomila sam se da uzmem Pervol ili Merix. I ona mi kaže, uzmem vam Merix da probamo, nismo ga do sada nikada probala. Evo, izlazi praznih ruku. Nema. E, imaju one faro. Aha. Imaju faro. Da. Farbe. A to je stilovo bez vez. To je jeftino, 200 dinara. To ne valja ništa. Misliš? Ma nešto da mislim, to je bez vez. To je ni za što. Ne možeš s tim da se fariš. Ništa, ajde da pokušamo. Nema, naravno, ova. Ajde da pokušamo. Ajde, mo online da se naruči. Jel si probala da nađeš u nekom Liliju pa da poručiš? Nema u Liliju, u Maxiju. U Maxiju. Ajde, idemo onda u onaj drugi Maxiju. Ajde, vađimo tržni centar. Ajde. Sad smo već krenuli da završimo s ovim. Jutarnja šetnica u toku. Ćerka mi je naručila gulaš za ručak i idem do mesare da kupim meso i da produžim posle do Maxija da uzem kafu i da kupim gumene rukavice za pranje sudova. Ne znam kako sam uspela da probušim one koje imam. Obično imam još jednu u rezervi, ali eto, sad baš nemam u rezervi ni jedne. Tako da moram kupiti i njih i na spisku još neka sitnica, da li aleva paprika. I taman da se malo prošetam. Prvo ću 2-3 kruga da se prošetam dole kad priđem ulicu po naselju. I onda ću povratku iz šetnje da svratim u prodavnicu. Ana će me ubiti kada vidi da je svaki dan kademo u jaknu, ali toliko je topla jakna da imam samo kratke rukave ispod nje i uopšte mi nije hladne. Kapuljača je mnogo dobra, tako da. Izvini, Anči. Bio bi radi da odjavim ovaj vlog, snimam ga već nekoliko dana. Snimila sam sve od materijala što mi treba da izeditujem video, tako da ću ga izeditovati kad se vratim kući, dok budem kuvala ručak i da ga prebacim na kanal, pa sutra uveče da vam ga pustim da ga gledate. To je to, nadam se da ste uživali i da vam se dopao video. Pretplatite se na moj kanal ukoliko već niste, besplatno je. Pišite mi u komentarima šta bi volili da vam snimam. Ljubim vas i volim puno. Vidimo se uskoro, a ja naravno počinjem odmah da snimam sljedeći vlog. Samo da se popnem na trotoar, odnosno na pešačku stazu. Počinjem da snimam sljedeći vlog i vrlo uskoro se vraćam u svoju rutinu. Dosta je bilo odmora. Bila sam na mini godišnjem odmoru. Sama sam sebe poslala na mini godišnji odmor i to je malo usporilo. Također i ovi praznici su uticali na to, ali ubrzo se vraćam u rutinu i poželjela sam da snimam i tematske videe, naravno, tako da se družimo u narednom periodu. Kao i pre. Ljubim vas puno. Ljubim vas puno. Budite mi zdravi, veseli, raspoloženi i vidimo se uskoro. Ćao!